Da te vrata, malo i sad probaj. Sad vadi van. Tako je. Se ne spri osmo. Da. Ide sad. Ide. Super, super, ajde, ajde. Da, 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 to je upravo. To je paprat, evo. Jelenak. Da, se zove jelenak. I ovo je dobra, Maja, radite male. Inak moram utići malo, da moram nešto negdje se navratiti, zato sam... Vlado, stići ćeš. Mislim da je moram. Rakić, ovo se odvoje.